Hvala lepo. Ja se zahvaljujem ministru na preciznim i jasnim odgovorima. Znači, što se tiče amandmana, Vlada ih je odbila, kao što naravno znamo, a ministar je sada ponovio da su oni pravno mogući, ali da su besmisleni, jer su nesprovodivi. I to je ono što smo i mi govorili, što sam i ja govorio, i to je prava ocena. Ja pozivam kolege, pošto su vam svi amandmani, a ispravni su, ja sam siguran da treba da oborite svoju vladu, ali pošto se vlada ne da, ili podnesite zahtev za smenu vlade, ili povucite svoje amandmane, jer očigledno neće biti prihvaćeni. Nećete ni vi smeti da glasate za njih. Evo, ja vas čekam da na danju za glasanje glasate već tako da budu usvojeni. Ne da glasate 20%, nego da budu usvojeni ti amandmani. Posebno mi je drag odgovor uvaženog ministra na drugo pitanje moje vezano za kineski aranžman. 2009. 10. 12. sve jedno, to ne valja. I to je trebalo već da se popravi kao i mnoge druge stvari što ste do sada popravili. Recimo, na Narodni muzej. Ja niste još. Ili ne znam šta još beše ono, a niste još. Ah da, da onu fabriku čipova. Ne, niste ni to još. Znači, okej, trebalo je da popravite i to i da se zna da se raspisuju tenderi tako da dođemo do toga da vidimo ko nudi najbolje ponude, pa da vidimo, može da bude kineski kredit ako je povoljan, a da izvode firme iz Svrljiga, Niša, Velike Plane, izaberite gde još. To je isto moguće. I to se radilo nekada. Drugi deo je jako važan. Jedan kolega me je pitao, pa da vam kažem, da dam odgovor, Lengli, nešto, Sablja, duvanske industrija, ove one, za duvanske sam rekao i za Lukoil, to je ovaj mali od preko puta, nisam bio u Lengliju, ali su mi neki ljudi iz te službe tada još ukazivali na to da je neki seljak ili neki zeka ili neki seljak zeka uzeo neku pšenicu i da je seljak i zeka ili zeka i seljak, a tu je kolega sad, poslao svoju ženu u zatvor zato što je pojeo taj zeka iz Disneylanda, iz crtanog filma, ili taj seljak, pojeo neku pšenicu. Ja sam to oštro demantovao. Znam dobro da zečevi ne jedu pšenicu. Pšenicu jedu pacovi i krupna stoka. Hvala vam.